Kako zaustaviti navijače? Pa bacite ih krokodilima. Borba sa huliganima je odvek bio ogroman problem, ali ga niko nikada nije rešavao na ovaj način. Sada već daleke 2003. godine rumunskom klubu Steaua Nicolae Balcescu pretilo je izbacivanje iz lige. Razlog su bile invazije na teren i nasilni ispadi tokom nekih domaćih utakmica, i to u režiji navijača ovog kluba. Verovatno bi svi smislili gomilu konstruktivnih ideja za rešenje, ali ne i vlasnik Aleksandru Kringus. On je rešio da bude kreativniji. Ideja je bila da se iskopa kanal oko terena, da se napuni vodom i da se u isti ubace krokodili. I ne, ovo nije bila šala, bio je mrtav ozbiljan. Lako možemo nabaviti krokodile, a hranit ćemo ih mesom iz lokalne klanice. Svako ko pokuša da uskoči u pobi jamu sa krokodilima. Problem sa utrčavanjem na teren bi tako sigurno bio rešen. Video sam da krokodilu košta samo 470 evra. Čim bude dovoljno toplo, uvešću ih u rovove. Nijedan navijač neće biti dovoljno hrabar da preskoči jarak, izjavio Kringus. Na kraju su lokalne vlasti zapravo čak i razmatrali ovaj predlog, ali se, srećom, nikada nije ostvario. Jedino nas zanima, ko bi išao po loptu kada upadne u rupu?